U okviru sretenskih svečanosti Centar za kulturu opštine Aranđelovac obradovao je najmlađe Aranđelovčane edukativnom predstavom Hvala Vuku za azbuku. Autor ove predstave je dobro poznat aranđelovačkim mališanima Cvetin Aničić. Dobre, kvalitetne predstave i, što je najvažnije, poučne. Pa da, ja se trudim, eto već unazad možda jedno 10 godina. Ja imam jako lepu saradnju sa Zmajim dečim igrama u Novom Sadu i u okviru njih ja radim svoje monodrame koje su na eto zadate teme, vrlo edukativne, gde najmlađima neku ozbiljnu temu koju oni treba, koju uče ili tek treba da uče u školi, nekako približim na neki duhovit način, njima približan način, da oni mogu da prate, da uživaju, da smeju. I evo, smatram da svakom detetu odlazak u pozorište treba da bude događaj i spektakl, tako da mislim da predstave za decu moraju biti na prvom mjestu duhovite, pa tek onda edukativne. Evo, i danas je ova predstava bila interaktivna, deca su i tekako učestvovala. Koliko onda vama posao težak, s obzirom da ste sami na sceni i da i svoju energiju prenesete upravo na ovoliki broj dece? Pa ja se bavim tim već 20 i nešto godina, tako da sam već navikao i mislim to je moje životno opredeljenje, tako da ja volim da radim sa decom i ništa ne bi menjao za rad sa decom, jer mislim da su oni vrlo iskreni i to je jako osjetljivo, znate, deca sve upijaju kao sunđer i treba da postoji cenzura kad je u pitanju rad sa decom, šta se deci plasira danas, jer puno toga se plasira što može loše da utiče na njih. Smatram da treba da postoji neki sud, neka komisija koja će gledati sve te predstave koje se igraju za decu, svi ti događaji koji se prave za decu, kakvog su oni sadržaja i šta deca od toga mogu da podnesu kući, ili jer su oni zaista jedna materija, jedna bela hartija po kojoj se piše, a sad je stvar na nama šta će biti na njima na toj hartiji napisano. Tako da mislim da je kod nas još uvijek problem u tome što se baš svašta plasira deci i oni kažu pa deca su uživala, deca sve prihvataju, tako da je e sad na nama je vrlo odgovorna stvar da li radimo pravu stvar za njih što će im koristiti ili ih ne učimo nekim pogrešnim vrednostima. Mislim da pozorište treba da se bavi samo lepim vrednostima i za decu i za odrasle. I ova predstava obilovala je različitim muzičkim temama i kada je reč o samom Vuku Karadžiću, neke i tematike upravo iz tog doba. Da, pa ja sam se trudio nekako da tu njegov život svedem u tih, ne znam, 45 minuta koliko je školski čas, a da opet njima bude zanimljiva. Mislim, oni možda niko nije čuo za majku Devet Jugovića, Tešana Podugovića, ali kad budu čuli na času, setit će se da je to nekad neko spomenuo u takvom predstavu. Tako da je jako bitno da su i oni deo te priče, da je i Jernej Kopitar, i Ljudevit Gaj, i Karađorđe, i svi ti junaci deo te priče, da oni to čuju i da oni mogu da kroz učenje i kroz odrastanje ipak imaju poznanje i da su nekad to čuli. S obzirom da, kao što ste rekli, radite već 20 godina i to sa decom, upravo izvodite dečije predstave, vaša ocena publike u Aranđelovcu? Pa ja se uvek ovde lepo provedem i deca su svugde ista, znate, oni isto reaguju, što je vrlo čudno, iako je ta tema njima možda strana, većini njih, ali se oni jako dobro zabave. Ja sam ove godine uradio i predstavu Leonardo da Vinci u likovnoj priči o Leonardo, o slikarstvu, imam predstavu Mala borba protiv šunda, gde deca uče o kvalitetu muzike, ovde deca uče o slikarstvu, ovde o jeziku, imamo vitamini zdravi fini, o ishrani, imam veštica dobrila, znači sve su to u okviru Zmajevih dečjih igara i sve su tako tematske predstave i svugde deca isto reaguju, jer ih odmah na početku, ako ih kupite, oni vas slušaju i prosto nema da im se skrene pažnja. Tako da je jako teško igrati monodramu, pogotovo za taj uzrast, jer vi nikad ne znate kako će oni reagovati, nepredvidivi su, nekad se toliko unesu u predstavu da sami uđu na scenu, onda morate biti spremni kako reagovati. Tako da, eto, 20 godina radim za decu, radim sa decom sa posebnim potrebama, dosta humanitarnih stvari sam uradio, tako da tu sam, pa vidjet ćemo, borit ćemo se. Vaše maske su svakako iste, nešto što privuče pažnju i dece i one, da kažemo, i najmlađe publike. Ja sam inače diplomirao lutkarstvo u Sofiji na Nacionalnoj akademiji za pozorište i film
i tamo, sem što smo se obučavali da budemo glumci i lutkari, mi smo uopšte radili kreaciju lutaka, izradu lutaka, tako da ja imam u Šidu svoju radionicu gde izrađujem lutke, gde izrađujem kostime, gde maske, sve što treba, tako da, što bi rekli, tri u jedan sam ja, i napišem, izrežiram, odglumim, napravim sve, ispakujem u kola i eto, mislim. I deca uživaju. I deca uživaju. To je u stvari cilj, da je, bez obzira što je monodrama, da je to malo i šareno, ispunjeno i scenografijom, jer i ta slikovnost je jako bitna za njih kad se otvori ili kad se upali svjetlo na sceni, da oni vide te boje. To je isto jako dobro. A opet da se zadrži nekako duh same te priče, kao što je ovde, mislim da sam uspio da zadržim taj neki etno duh. Evo ti, ti, eci, meci, pec, ti si mali zec.